Znači, mi smo prošle godine imali mogućnost, što se tiče legalnosti objekta, da čak i oni objekti koji su u postupku legalizacije budu prihvaćeni. Sada je decidno rečeno da takvi objekti neće moći da uđu u razmatranje. Imamo još par nekih stvari. Insistira se na onom minimumu tehničke dokumentacije koje s druge strane naša zakon i predviđa. Znači, za određene radove poput izolacije fasade neophodno je imati odobrenje gradske uprave, koje opet se dobije na osnovu izrađenog idejnog projekta i elaborata energetske efikasnosti. To je ono što su insistirali, uslovno rečeno, insistirali su na poštovanju naših zakona. Možda na prvu loptu to ljudima izgleda malo komplikovanije, ali s druge strane to jeste proces i postupak koji treba mi svi da gledamo, da sprovodimo, tako da u tom delu mislim da ne bi trebalo da bude nekih većih problema. A sa druge strane, ovo oko legalnosti, mi smo, kažem, prošle godine, ne samo mi, nego i sve druge lokalne samouprave, bili maksimalno fleksibilni, međutim, sada je došlo takvo tumačenje, takav stav od strane ministarstva, da moramo da na taj način vršimo tu selekciju. U pogledu drugih nekih uslova neće biti izmena. Znači, to je ono čisto vlasništvo nad objektom, onda izmireni porezi po osnovu poreskih obaveza po tom objektu, to su ti neki uslovi koji su već i na prethodnim konkursima bili onako prisutni.